Ajde bro, 1, 2, 3. 1, 2. Ajde. Bravo. Ajde, poljubi me ovdje. Ajde, Lana. Lana, poljubi ovdje. Ajde. Udala sam se ovdje. Živim, imam čovjeka i jednu bebu od 3 godine. Ja kad sam se udala, ono, rekla ja neću bez kobili, logično, i ja dovedem svoju kobilu Lanu. Znači, ti i Lana ste od početka zajedno? Jes. Je od njenog, možemo reći, rođenja, kako? Pa nije baš, 3 mjeseca imala kad sam imala ja kupila. Imala je 3 mjeseca kada si je uzela. Jes, jes, bila je mala, eto, ona. Nalazimo se u Kosovi, u malenome mjestu u blizini Maglaja, a naša današnja domaćica je Belma Blitović, koja je zajedno sa svojom kobilom Lanom došla ovdje iz Doboja. Belma je mlada supruga i majka, ali prije svega ona je bila i ostala vlasnica jedne plemenite životinje o kojoj se brine već 7 godina i bez koje ne može ni zamisliti svoj život, niti način života. Da nema veliku podršku i odobravanje svojih voljenih, teško da bi uspjela u tome. Ali Belma uz pomoć svoga supruga, njihovih roditelja i svoga djeda Samila i njegovoga jarana Muje, danas već ima veće planove i ambicije po pogledu konjogojstva i ostvarivanja svoga sna, škole jahanja. Koliko Belma voli životinje, nama je bilo jasno već po samome dolasku, a nadam se da ćete se i vi uvjeriti kada odgledate i ovu zanimljivu priču. Volim svom kobilom, ona je baš ona je mirna, može sve u sve. Ozbiljno. Ono što mi je nekako bila slaba par dana, nije par dana, bila je duže vrijeme. Nisam slušala, kad kažu slušaj stariji, kažu pokri konja kad nešto radiš, malo se ozbiljno. Kad se ono znoji. Ja, šta ćeš, eto mi gledamo svi YouTube-ane snimke, pravimo se pametnija, treba slušat, stariji obje znaju bolji. Znači stariji iskusniji. Oni ovdje budu? Jeste, oni ovdje budu. Ovdje spreda ništa, ovdje držim sjeno. Ovo je njihovo, znači njihov teren. Ma ja, one su ovdje. Kakva je prema strancima? Zavisi kakvi vi budete prema njima. Ovo je ždrijebe, ovo? Jeste, ovo je malo. Malo ždrijebe. A dobro, nije baš ni malo, vidjet ćete. 10 mjeseci, ono. Ono od većih konja bit će oko 650 kila, trebalo bi da izađe. Smijemo pitati, ždrijebac je u ždrijebac? Žensko je, žensko. Ajde. Dobro. Fino, lijepo, eto. Je li ime dobilo? Nije ime još, onaj, dat ćemo, vidjet ćemo. Ne znam kakav će izaći, trebao bi kosivac izaći, pa vidjet ćemo. A vidiš? Još je znači dlake umijenjane. Jest, izlazi bijela boja. Vidi se da izbija. Je, izvest ćemo mi. Kamera uspjeti zabilježiti, ali kao da izbija neko bijelo. Jest. Lana! Lana! Lana, ajde vam. Dođi. Gdje si? Neko ovi uca. Ona je crna. Jest, ona je baš crna. Ako mogu da vidim. I bijela je jedna fleka na glavi. Ima onaj kobiljeg na glavi, ima ovako kolisu. Malo, on ne vidi se baš puno, ali eto. Koliko godina ima Lana? Ona je 2014. godište. 2014. Znači 7 godina će joj biti sad u maju. E ovako, Belma, ako smijem da pitam, gdje se mi nalazimo sada? Mi se nalazimo sad u Kosovi. U Kosovi? Jest. Prema Maglaju, znači tu je jedno naselje. Onaj. Čim se izađe s opštine Tešan, znači na ulazu u opštinu Maglaj, nalazi se, znači na ulazu. Ako smijem pitati, to smo mi malo kroz razgovor, znači naši gledalci će ovo sada da saznaju, Belma nije porijeklom odavde. Nisam. Se udala ovdje, je li tako? Jeste. Iz Doboja, je li tako? Sa plana Doboj. Jes, sa plana. Znači, ti i Lana ste zajedno došli ovdje u Kosovu. Muž je prihvatio to, nije imao s time nije prihvatio, problema. On prije nije imao državu ništa, onaj, sad je naviku. Eto, šta ja znam. Lana ovdje. Mirna inače. Jeste, malo onaj, ovako prema stranca, zavisi kako se ponašaš. Znaš. Djeluje mi mirna. Jeste, malo je ovako. Ode, Lana, dođi. Jel moramo paziti na glasu, šta? Da li reaguje na jači glas? Pa ona inače muškarce malo manji. Valjda kako je odrasla sa mnom i
Kad muškarac ovako dođe, pogotovo malo ako se dere, ona neće, ne da se udarat, ne ja da. Ja moram da se čujem i na taj mikrofon način na koji razgovaramo trenutno, aha, pa da mi je rekao opet da provjerim da ne diže neki ton, ali moramo da se čujemo da nešto malo razgovaramo. Jes. Znači, Belma, Lana je došla sa tobom i to je evo 7. godina je njoj, jest, njene starosti. Jes. A koliko dugo se ti, u stvari ne mogu reći baviš uvijek, nego koliko dugo traje ljubav tvoja? Pa... Za konje, generalno, za... Pa ta ljubav traje godinama. Ja, kao mala, šta ja znam, ja sam išla, otac, Amidža, imali se konje i... mi kod djeca samo smo uskakali u auta. Djedovi, nane, svi su to imali prije, držali, eto. Znači, to je kod tebe tradicionalno, yes, generacijski, yes, yes, može se reći. Svi su imali konje. Odrasla si, znači, u takvom okruženju gdje se gajila ljubav. Držale se životinje, držale se konji, krave, ovce, koze. Prije sam hranila jariće na flašice, ono, pa oni da idu za nama, trče i tako. Znači, ti si odrasla u takvom okruženju i ja tebi sam, ovo sam ništa nije neobično i strano. Kažeš, imaš djevojčicu od malo 3 godine? Ima. Koliko si godina ti imala kada si prvi put prišla konjima ili, ako smijem pitati, ja sam, jahala konje i... Imam jednu, kad sam bila sam mala, možda tek prohodala. I kod mene prije otac, da li imao, ne znam, on je imao vjerovatno neko ždrebe, tako su mi bar govorili. Ja sam bila mala i ja sam otišla njemu skroz pod noge. I oni nisu znali šta će i šta ćeš, pustili me i ja sam izašla nekako i nije me udarilo, nije ništa. Znači, a bila mala skroz, tek eto pogodala. Ja. Prihvatila te. Tako. Kako je Lana od početka, je li bila od uvijek ovako mirna? Pa jest, a ona je odrasla s nama, bila mala i šta ja znam, nije ona... Nisi zapamtila nikakve probleme sa njom, nisam izdoživjela, nikakve neugodnosti? Nikad, ona što se tiče meni baš ono... Eto, mirna, ne znam, nije ono, ne znam ni kako sam je otranila, čak. Da li konj zna ujesti, udariti, iznenaditi? Pa jest, ujedan ovako, odem u štalu, neki drugi ljudi, znaju me ujesti. Ujio me jedan poni, ovako tu modrica mi je ostala. To je poni, on je malo zajepan, ali nisam nikad ono, hajde, iako ujede, nije to onaj... Ne zamjeriš je? Ma, ne. Ne zamjeriš je, znači? Ne, nije me nikad nijedan udario, za sad, eto, sad ne znam šta može biti. Slane, ja sam upala 2 puta, ali to kad, najčešće na početku je to bilo kad izgubim ravnotežu. Nisam znala dobro jahati, samo spanim na stranu. Jel koristiš sedlo i... Ne koristim, ja ovako... Bila sam kupila sebi, ali nije mi odgovaralo i ja ga prodam dalje. Moram sebi nabaviti neku, baš po njoj da je... Hoćemo moći to vidjeti danas? Moći ćemo. Može njoj ne smeta. Ništa. Ja tako prvi put kad sam došla ovdje prve godine, jednom sam išla tako, na njoj samo glavinu stavim i do ona za doboj. Pravac. Sa njom? Sa njom, ja. Ozbiljno, koliko treba odavde do? Pa treba mi 3 sata ako odmaram, znaš, ali ja nju odmorim. Stanim dole kraju, sorry, stanim, eto. Ništa. Ovdje, aha, ja ću nju ovdje zakačiti. Dođi. Repka ljubomorna, ne? Da čuje sad kako Lana izašla. Nije ljubomorna, nego ona... Neće bez nje. Neće bez nje. A, i sve za nju... Rata, naučila izgleda. Jes, sve za nju vrišti. Vrišti haos, znači... Znači, neće imati istu vlašku kao Lana? Neće, ova će biti sivac, ali... Nabavit ćemo još jednu, onda će biti sivi, a Lana nek ide u penziju i eto. Lana ide u penziju. Kolika je starostna životna dob, prosječna? Pa mogu oni živjeti 20-25 godina, sve zavisi kako se brinješ o njemu. Lani je 7, ali planiraš i u penziju? 7, a ona će u penziju. Ali ne planiraš se odreći Lani? Ne, kakvi. Ona je sad za mene konj. Mislila sam otvarat, znaš, neku ko školu jahanja, nešto, ićemo. Da. Onaj, pa nju... Nju s njom ne bi nikad radila, ona nek... Nju sam rekao, ona je samo za mene i to je to, nema šta drugo, onaj... Kako je nervozna, kako udara kopito... Zato što ona je izašla, znaš. Privlači, znači, hoće da izađe, hoće da... Mm-hmm. Ja kad Lanu pustim na nju, ona je haos ljubomorna, hoće, ona je... Gledaj. A bila je kad je došla strašljiva, ko... Kao da daje znak, pokazuje na vrata, pokazuje ono, kao veli, otvori mi. Ja. Otvori mi. Znači, bit ćeš siva.
Siva će biti, ima će oni... Ne može se zvati Sivka, nije ni to nešto. Mora mi neko lijepo ime. Ko je napravio ovaj hanbar? Tu je djed moj napravio onaj, prošle godine. A ne imao bez djeda, ja ne znam, eto. Teško. Djed pomogni šta god je. I ovaj jedan mujo isto doće i on s njim. Pa da budemo iskreni, ko je više kriv za ovu ljubav prema konjima, djed ili otac? Pa djed. Djed? Djed, ja. Obično djedovi unuči. Djed, jer... Djedovi prenesu na unčad neke stvari. Pa jes, jer je imali su, znači, i životinje i šta ja znam, kumala, ono, dođe njima na vikend, oni to imaju. Kod njih, eto, oni su mi kupili tu kobilu, i, odnosno žive dok je bilo i šta ću. Znači, pa to je to, onda ne imamo tu šta. Aj, ako je djed dođe, djed dođe, a jes nervozna. Evo, oni su stigli, hvala. Jes nervozna kako traži da izađe. Jes, jes, izveć ja nju da pokaže. A smiješ, znači, ih izvez zajedno? Smijem, izveć ja. Kako se ona pokazala do sad prema ljudima? Ona, pa do sedi mirna, dođe jedna cura, gleda ih od ozgojona. Dođe, gleda ih, miluje, ovoj daje jabuke, mirna je. Bila je na početku malo strašljiva, došla je gore iz divljine, onaj, iz krda kunja, eto, nisu s njom ništa radila, a sad je navikla, dobro je. Lana nam kašljuca nešto. Bolesna je, prehladila sam. Nešto je se prehladila. Jel inače, to se zna dešavati kod kunja, jesu imala nisam problema nikad, sa njima? Nisam, ne znam šta ju je. Nisi se srela s ovim, jel? Da li djed šta zna više? Pa znaju oni, pitat ćemo njih kad dođu, eto i oni idu. Znači stigli su? Yes. Stigla je, znači tvoja i moralna i kažeš i fizička pomoć koja... Sve, on je stariji čovjek, ali sve pomogne. I on i mujo, znači oni su, eto... Oni su dva ona, eksperta za konje. Dobro, mujo je za konje, a djed mi pomaže u svemu, znači... Ništa, eto sačekat ćemo i djeda da koju sa nama progovori pa da vidimo. Eto, može. Lez. Znači, naučila je. E, svaka čast. Zato što jede sjeno i jede travu. Nije zato. Jer je nozdrva suha. Gdje vidi. Kako ste? Dobro je, hvala. Ja sam Šadi. Ja sam Ujo. Drago mi je. Živ bio. Iz Srebrenika. A Srebrenik? Srebrenik. Iz Srebrenika sam došao, da? Da. Mujo nam je ekspert, jel? Da. Jel nahlađena? Šta je Mujo? Nahlađena, malo hajte. Dešava se to kod konja, jel? Ma ja, baba, mi malo promaha, malo ovo, uznoje se, ne radi svaki dan da radi, druga priča bila. Ali nema, ne treba pančiti? Ne treba pančiti. Nije ništa ozbiljno, jel? Sa nama je Belmin djed Samil i njen prijatelj Mujo. Jeste. Dva eksperta za konje i za ovu gradnju. Belma ja. Vam se, Boga mi pohvala, kaže, ovo je moj djed sve rukama napravio. Jeste. A djede, jeste li vi krivi za ovu ljubav prema konjima? Pa da ti kažem, da sam znao da će Boku, ja sam uzeo, završila ona veterinarsku školu i obećala je uzeti ždrebe. Da? I eto uzela, ali ona je to ogromno prihvatila, to sve. U nje je ljubav prema konjima kaki. To je već 7. godina je. Jest. Lani, kako kaže, ja. od 3. mjeseca je sa njom. Jest. I uzeli ovo gore na... Na Rumaniji gore, na istočnom Sarajevu gore. To pričamo o ovom ždrebetu ovdje. Ja, ždrebe ovo. Isto uzeto gore. Ali bez imena, kaže, još uvijek nema imena. Dobit će ono ime, samo mora malo da se osvježi. I neće imati istu dlaku, kaže, izaće na siva. Ja, neće biti siv. Ona sad vamo rza i udara kopitom, lupa onu kapiju. Ljubomorna ona na ovu koblu. Jedna je na drugu, ljubomorna je opasno. Belma, je li istina ovo? Kaže djed, znači, kobila je bila nagrada za završenu veterinarsku školu. Jes, rekao djed, pecom prođem, jeta. Ja prošla je,
diplomirala je. Ti svoj dio ispunila, djed ispunio svoj. Ja ispunio svoj dio. Znači ipak je djed kriv za ovo. Pa dobro, previše da je to sad ovo, ali njoj sad daje to nešto da pokrene neki biznis o tim, znam. Dobro. I ako a bude... može se s ovim, kakva škola, jahanja pokrene? Pa more, samo treba malo financijski, pristup malo... Pristup životinjama, yes, da se uče njih, yes, da yes, naviknu na pristupe ja, konju, da... Ja, to je... Mnogi jašu konja radi zdravlja. Mene je Belma upozorila, kaže, Lana reaguje na muške kad dođu. Ja sam pristupio lagano, uspio sam je dodati po njušci par puta, ali ne bi smio tek tako neke stvari, čini mi se. Ma dobro, nije, ona je mjerna, ona samo što je, ona ljubomorna, ona... Belmi kad dođe neko, ona... Reaguje. Reaguje. Pa ima tu i zaštitnički, kažu, konji postanu ono i štite svog gazdu. I... Konj samo što ne zna pričat, ono sve zna. Ti jaš konja i spani sa njega koš puta, on nikad... Neće stati na Isana. Lana zna i brojat? Ona zna, ona od 20-30 puta, samo reci broj, ona samo nogom. Malo je razmažena. Malo je razmažena. Ja sam ja uzela malo šećera u ruku, vidio ti. Ja. Znači ima, kad uđe. Imaju znači te metode pristupa. Ma, sve ona zna. Sve, sve. Mora da osjeti. Da osjeti to. Da je ona uradila nešto i da je dobijala nagradu. I ona to... Znači i konj se to nauči? Ma zna, konj, ba sve, sve, svako zna, samo i... Ja, kad sam njoj uzelo malu ždrebetu, ja sam joj pokazao kako će ga učiti da legne samo, da... A svaki puta da ga mora nagraditi. Kad tu, ja joj pokazao kod kuće, ja došao malo i oborio jednom dva puta, oborio je i daje reko kocku šećera. Ona glavicu digne. I tako je naučila i danas zanit. To je neka takozvana dresura, ili dresura, tako? Apsolutno. Da. Tako ide i... Ali se i nauči, znači. Nauči ne... sve. Da je bio neki... Ne. Jer vidim, ono, imate ono što kaže, baš ono jaranski onaj odnos. Nema govor, o mene nazvu ja... Malo se izrezate, malo i... Normalno, sve ide u... Ma je. Ne, godine čini svoje. I mi ovaj... Mladi smo mi. Jo, meni sad će 70, njemu 70 idbi možda. I pit. Čovjek je star onako kako se osjeća. Da, odlično. Ja. I život mu je nakav kakav sebi napravi. Ima i to. Život mu je... Šta praviš mu je ovdje danas? Danas pravim ove kočnice, šlajfove. Što stari ljudi kažu, šlajfove. Za konjska kola? Za kočnice. Za Belmina konjska kola, jesu, tako? Jesu, Belmina konjska. Je došao iz Doboja direktno da je to... Ono što bi rekli Maksuz, jel' li? Maksuz i ja. U porijeklo bilo tako. Dobro. I danas dani, ja jedini, odbraćen do nas 11. Djece i danas dani desetero živi, jedini što ja držim to. Znači vi ste ostali ljubimac, ja to volim, isto koji ona. Isto koji ja da. Uvijek govorio, rekao, što nije moja unuka. Ja imam i fijaker, u 1906. pravite. To ste trebao dogovoriti pa usvojiti. Ete, ne moro, evo to djeda tu. Ne da djed, jel? Ne da djed. Ne da djed. Ne bi djed dao, jel? Nipošto. Ovaj, imala onaj fijaker i one kočuje, uzijeli smo im fijaker, no i... I kočuje one. Dobro, on je baš bio stariji. Tam i srebrnice uzijeli od tuda. Ova zemlja ovdje Belma je velika, jel pripada suprugu? Jes, Nani sad njegovoj. Da. Nani onaj, pripada ovo gore, ovo gore je sad njegovoj. Pošto vidim Lana je odvedena dole u njive. Jes, a to je Damiđan nama dao da koristimo i ja tu nju onaj. Prisimljamo na tu pasu. E, super. Onda pol dana znam pas neće onaj. A gore je naša skruzana. Sve do onih drveća gore visoko. A jeste. Eto, nadam se da će i gledalci uspjeti ovdje vidjeti. Belma, hvala ti. Belma je odraslo životinje, uz mnogo više životinja i vrsta nego to ona danas posjeduje. Stoga nas ne čudi njena bliskost s Lanom i najnovijom prinovom koju ima, malenom ždrebicom koja još čeka na svoje ime. U trenutku snimanja kobila Lana je imala manji zdravstvenih problema, ali s pomoć djeda Samila i njegovog prijatelja Muje, Belma se ne sekira da će i ove Lanine tegobe proći. A Lana
Ona je dokazala da je uz te tegobe ima snage da ga lopira noseći svoju belmu prema njihovim snovima.